Mija Kovačić, koja živi u Torontu, i njena sestra od tetke, Nađa Nikolić iz Novog Sada, svoje letnje dane provode na pijaci nadomak bakine kuće na kojoj prodaju cedevitu za samo 20 dinara. Iako zajedno nemaju više od 15 godina, male prodavačice vredno rade i, kako kažu, posao ide dobro. Prvi dan uspele su da zarade 2000 dinara, a novac će potrošiti na igračke kako za sebe, tako i za decu koja nemaju svoje. Mi malo imamo pare za nas da kupimo igračke, ali onda ona para što nećemo uzmemo i da damo crkvu, da oni daju dece što nema, da nemaju pare i koje nemaju igračke. Puno zaradimo, sad ne znam, ne brojimo nešto tako puno, ali prvi dan smo zaradile baš puno, mislim uvek sve prodamo i nama je baš tako prijatno da prodajemo i sad se više uopšte ne stidimo ni ništa i baš nam je lepo. Susedni prodavci i komšije kažu da im baš dobro dođe da se malo osveže, da li dok prodaju svoje proizvode ili kada se vraćaju iz kupovine. Odlične su limunade, kupujemo redovno i tako, barem po dva puta, minimum. Osježimo se. Kupujemo svakog dana, jako je lepa. Mija i Nađa će i narednih dana prodavati limunadu, a ukoliko se vratite do njihovog štanda, osim osveženja, možda nešto i naučite od njih. Da li o tome kako da pomognete drugima ili pak kako da razvijete sopstveni biznis.